predvodili ste Srbiju u Kini, a na ovom prvom utakmicu... I pretprošli Kinu. ...protiv Srbije. I pretprošli, da. Da. Da, protiv Kine nisam se upravo stuš. Da, jedna... Na kraju lepa stvar, ja moram da kažem, ja sam to već rekao i ponovit ću, izuzetno ponosan što predvodim Kinu na utakmici protiv Srbije, na prvoj utakmici, jednostavno emocije su tu, ja ću ih na neki način, trudit ću se da ih potisnem, da ne utiču, međutim, jednostavno dobro, lep detalj za sve vas, interesantno. I na meni je da spremim svoju ekipu, da odigramo dobru utakmicu protiv Srbije, koja po mom mišljenju, kao i uvek, kad kažem, Srbija uvek jedan od kandidata za medalju, pokazali su sjajnu košarku do sada, igrali smo protiv njih pre par dana. U našoj grupi sigurno veliki favorit, i jednostavno to je to. Svi smo naučili ono mir u glavi i vatre u srcu, koliko je sad dešao. Ne mogu. Pa i sad je potrebno tako nešto, jer jednostavno nas igrači osjećaju kakvi smo, osjećaju da možemo da im prenesemo i mir, nervozu, staloženost i nešto drugo. Čovjek se uvek trudi da prenese nešto pozitivno igračima, tako i ja sa mojim momcima koji su sjajni momci, koji su sjajna deca, koji su vredni, koji su od prvog dana nas prihvatili fantastično i ja sam im stvarno zahvalan, predsedniku Yao Mingu i ljudima iz federacije, ali pre svega igračima koji su od prvog trenutka do danas rade i trude se da pruže najbolji igru i to je najvažnije. U jedna reči, samo šta imaju Kinezi to u košarci što mi nemamo? Pa si siguran da si dobro postavio pitanje. Ja jesam, pa... Sad, možda i ne postoji, pa i to je odgovor. Znači, imaju jednu određenu upornost, imaju jednu određenu disciplinu, to je izuzetno potrebno. Imaju određeni talent, imaju kvalitet, imaju smisla. Na nama je da na neki način izvučemo da to izgleda najbolje u jednom određenom momentu kad je najpotrebnije, a to je na ovakvim takmičenjima. Prema tome, vidjet će, takmičenje je tu da, kako ja kažem, velika pozornica, velike utakmice igraju veliki igrači sa velikim potezima. Može to i nama da se desi, mislim da imamo jedan određeni kvalitet. Uporni smo. Znamo da ste veliki profesionalac, ali vatra u srcu, mir u glavi, da li će biti ipak bar malo manje vatra u srcu? Pa to se odnosi više na igrače nego na mene. Osjećaju vas, rekli ste. Da, osjećaju. Ja sam i takmičar, pored svega. Bez obzira na sve, niko od nas ne izlazi na teren sa namerom da izgubi utakmicu. Svi se trudimo da budemo najpošteniji mogući profesionalci i takmičari. To je sport, ja ga stvarno tako shvatam. Uvek sam ga tako na neki način i prenosio kroz svoje bitisanje u sportu i to ću sigurno raditi do kraja, dok god se bavim ovim poslom. Ok? Hvala. Hvala.